Твой Пако! Пако се данас игра каубоја. Са господином Марфијем. Господин Марфи! И ми јас хоће да се игра каубоја! Сви могу да се играју. Баш је лепа та каубојска капа. Да ли каубоју Поку нешто недостаје? Шта још каубоји имају? Kauboj Poko ima ideju. Poko pipiti pop! Šta to crta? Veliku bananu? Malog majmuna? To je konj! Kauboji uvek imaju konja. Osedlaj ga, Poko. Hajde, jaši ga kauboju. Kauboj Poko je video kravu u daljini. To je laso. Kauboji uvek imaju laso. Kauboj Poko odlučio je da uhvati kravu lasom. Idemo! Kauboj Poko jaše i hvata lasom. Poko je uhvatio gospodina Marfija. Jaši ga, kauboju. Kauboj Poko jaše i hvata lasom. Teško je jahati i hvatati lasom u isto vrijeme. Idemo! Opet je promašio! Poko je uhvatio minusa! To je smešno! Idemo! Kauboj Poko jaše i hvata lasom. Opet si promašio. Poko, jesi li dobro? Zabrinut je. Ne može da uhvati kravu. I sedećeš tu ceo dan sa gospodinom Marfijem na glavi. Ponekad kada si uznemiren, zagrli majmuna i bit će ti bolje. Zagrli majmuna,
Zagrli majmuna, stegni ga čvrsto i svi problemi proći će brzo. Kada zagrliš nekoga, osjećaš se bolje. Mnogo bolje. Odlično, Poko. Znam da si bio zabrinut jer nisi mogao da uhvatiš kravu. Teško je kada još moraš i da jašeš. Šta ćeš uraditi? Mala gusenica je dala ideju Poku. Poko se danas igra kauboja. On silazi sa svog konja. Je laso odande. Poko je uhvatio kravu. Ura! Najbolji prijatelji rade jednu po jednu stvar. Devojčice i bombonice, dečaci i gorile, vreme je za Pokovu predstavu. Plesna mesecu, na glavu.
putuje, Poko putuje, Poko putuje. Zdravo, zdravo, zdravo preseče, zdravo, zdravo, zdravo. Zdravo, zdravo, zdravo. Vreme je da se pozdravimo. Najbolji prijatelji se vole. Najbolji prijatelji.